Poštovani gledalci, dobroveče, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Današnji dan obeležilo je nekoliko događaja, između ostalog na samom početku emisije govorit ćemo o sednici gradskog veća koja je održana danas i ona je dobar uvod za ono što nas očekuje već u petak, a to je sednica gradske skupštine. Između ostalog, danas je na sednici bilo reči o planu generalne regulacije poslovne infrastrukture, deo logističkog plana, ali i o lokalnom planu akcije za decu od 2019. do 2024. godine. Ovo je značajna tema, imajući u vidu da se danas u Srbiji i svetu obeležava Svetski dan deteta. Između ostalog, govorit ćemo i o mreži inspektora o bezbednosti u saobraćaju, jedan interesantan skup u gradskoj upravi. Biće reči i o Pirotu kao delu TV programa Srbije u ritmu Evrope. Tu su i neke važne informacije iz oblasti kulture, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Emisiju kao i svakog dana počinjemo vestima dana. Na sednici gradskog veća većnici razmatrali između ostalog i lokalni akcioni plan za decu od 2019. do 2024. U gradskoj upravi Pirot organizovan skup o temi ugrožavanje kretanja i bezbednosti učesnika u saobraćaju na javnom lokalnom putu. Pirot učesnik dečijeg TV programa Srbija u ritmu Evrope. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Krećemo sa pregledom najvažnijih informacija. Emisiju počinjemo izveštajem sa danas održane sednice gradskog veća. Većnici su između ostalog razmatrali plan generalne regulacije poslovne infrastrukture deo logističkog centra, lokalni akcioni plan za decu za naredni petogodišnji period i izmene odluke lokalnog akcionog plana zapošljavanja za ovu godinu. Plan poslovna infrastruktura deo logističkog centra predstavio je Slaviša Tošić iz javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta. Izrada ovog dokumenta deo je programa podrške lokalnim samoupravama za planiranje i projektovanje koje finansira program EUPRO. Većnici su razmatrali i odluku o komunalnim taksama u delu takse za isticanje firme, odnosno firmarine. Iznos ove takse ostaje isti. Novina je mogućnost elektronskog podnošenja prijave. Većnici su razmatrali i odluku o boravišnoj taksi u skladu sa novim propisima u ugostiteljstvu. I drugi deo je sada je zakonodavac izričit bio da seoska domaćinstva i fizička lica koja pružaju smeštajne usluge plaćaju na drugi način, jer grad Pirot je kategorizovan u treću kategoriju turističkog mesta i samim tim propisan je iznos boravišne takse za ovu vrstu pružaoca ovih usluga. Tako da oni koji imaju do 30 ležajeva za izdavanje, odnosno do 20 kamp mesta, plaćat će 2000 dinara po jednom smeštajnom mestu ili kamp mestu kvartalno, znači po isteku kvartala do petog u mesecu za prethodni kvartal. Dodaje da će porez na imovinu za narednu godinu ostati na nivou ovogodišnjeg. Programom korišćenja sredstava za zaštitu i unapređenje životne sredine grada Pirota za narednu godinu planirano je više od 2 miliona dinara. Uglavnom, znači, ta sredstva idu na uređenje novih zelenih površina, negde 500.000 dinara, zatim ide na ispitivanje podzemnih voda, buka, kvaliteta vazduha, to će ići prema domu za javno zdravlje, to je negde 400.000 dinara. E sad, 1.250.000 dinara ide od tog iznosa negde 200.000 na čišćenje divljih deponija i kako u selu, tako i u gradu. Znači, negde 300.000 ide prema ravnjanju, čišćenju, uređenju deponije,
odlaganja čvrstog građevinskog otpada. Vi znate da iznad Prisijanskog naselja, negde otprilike na 4. kilometru, to je ta određena lokacija, gde stalno se znači tu dovozi taj građevinski materijal i s vremena na vreme mi to ravnjamo i tu su potrebne ta sredstva. Oko 700.000 dinara planirano je za lokalni plan upravljanja otpadom, dodaje Krstić. Osim ovog, većnici su razmatrali i program korišćenja sredstava za unapređenje bezbednosti saobraćaja u Pirotu za narednu godinu. Za aktivnosti ovog programa biće izdvojeno oko 10 miliona dinara. Polovina ovih sredstava usmerena je na saobraćajnu infrastrukturu. Tu se već u samom programu taksativno rečeno za saobraćajnu signalizaciju, za tehnička sredstva usporavanja saobraćaja i tako dalje. Unapređenje saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja isto je taksativno dato i tu se negde predviđaju oko 400.000 dinara. Zatim za preventivno promotivne aktivnosti procenat je 1.100.000 dinara. Unapređenje bezbednosti rizičnih kategorija u saobraćaju, za taj deo 400.000 dinara, i imamo za tehničko opremanje jedinice saobraćajne policije, gde se predviđena sredstva oko 2 miliona za nabavku tehničke opreme za njihovu neposrednu kontrolu, da li se radi tu o videonadzoru ili o njihovoj nekoj neophodnoj opremi, znači bit će utrošeno 2 miliona dinara. Krstić dodaje da za ove programe saglasnost treba da daju nadležna ministarstva. O ovim i ostalim temama konačnu reč daće odbornici na sednici lokalnog parlamenta koja je zakazana za petak u 10 sati. Odbornici će na ovoj sednici razmatrati i odluku o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci, rebalansu ovogodišnjeg budžeta i odluci o budžetu za narednu godinu. Nastavljamo priču o lokalnom planu akcije za decu i to potpuno opravdano. Danas se u Srbiji i svetu obeležava Svetski dan deteta, cilj je podizanje svesti javnosti o važnosti ostvarivanja prava dece. Lokalno posmatrano, položaj dece je poboljšan i realizacijom projekata kroz program lokalnog plana akcije za decu na današnjoj sednici gradski većnici su između ostalog razmatrali lokalni akcioni plan za decu za naredni petogodišnji period. Da vas podsjećamo da je Pirot bio jedan od tri grada koji je bio deo još 2004. godine pilot projekta i praktično jedan od tri grada koji je dobio ovaj značajni dokument koji dalje traje i mnogo, mnogo interesantnih i veoma važnih stvari koje su vezane za decu se upravo realizuju preko lokalnog plana akcije za decu. Lokalni akcioni plan za decu kao strateški dokument Pirot donosi treći put za redom i uspešno realizuje brojne programe sa ciljem poboljšanja položaja dece. Prvi program realizovan je 2004. godine uz podršku UNICEF-a. Te godine gradonačelnik Pirota, tada predsednik opštine Vladan Vasić, potpisao je memorandum o saradnji sa ovom organizacijom. Dve godine kasnije otvorena je budžetska linija za ove aktivnosti i projekte koji se realizuju sa ciljem poboljšanja položaja dece. Lokalni akcioni plan za decu u skladu je sa svim međunarodnim dokumentima zaštite i unapređenja prava dece i nacionalnim akcionim planom. Još smo dodali neke komponente koje su iskazane u stvari kao potreba dece na lokalu, rešavanje problema dece. To su pre svega smanjenje siromaštva dece, bolje zdravlje za svu decu, jednako obrazovanje i vaspitanje za svu decu, zaštita dece od zlostavljanja, zanemarivanja i nasilja nad decom i među decom, zaštita dece bez roditeljskog staranja, zaštita dece sa smetnjama u razvoju i na kraju normalno ono što prati decu, to je sportsko-rekreativni život dece u gradu. Ovaj strateški dokument koji podržava program iz oblasti dečije zaštite širi krug ovih prava. Stanisavljevićeva dodaje da je važno osim ovih planirati i programe za nadarenu decu koja postižu odlične rezultate na brojnim takmičenjima. Čini mi se da treba malo veća pažnja zaista da se posveti nadarenoj deci i da se negde ostavi trag o njihovoj nadarenosti za duži niz godina. Da to ne bude jednokratno. Tog momenta su dobili izvesne nagrade, pohvaljeni i tako dalje i nema traga. Mislim, to je veliko zadovoljstvo imati takvu decu, a mi imamo zaista u gradu puno nadarene dece i dece koje osvajaju mnogobrojne značajne nagrade i mislim da tu treba da se to u nekim brošuricama sklopi. To je bilo jedne godine, to je bio jako uspešan projekat, zvao se Ja sam naj, budi i ti taj, i mislim da to može da podstiče decu na taj takmičarski duh.
Svi dosadašnji programi uspešno su realizovani. Stanisavljevićeva dodaje da je godišnje realizovano 20 projekata, budžetska linija povećavana i proširen broj korisnika. Naredne minute emisije posvećujemo bezbednosti, tačnije temi pod nazivom ugrožavanje kretanja i bezbednosti učesnika u saobraćaju na javnom lokalnom putu. Ovo je i tema skupa koji je danas održan u gradskoj upravi. Predsednik mreže inspektora Srbije Dragoman Paunović kaže da je cilj današnjih radionica razmena iskustava i uspostavljanje dobre prakse u inspekcijskom nadzoru kako bi svi inspektori na terenu postupali na jedinstven način kada je reč o primjeni propisa o bezbednosti učesnika u saobraćaju na javnom lokalnom putu. U okviru aktivnosti mreže inspektora Srbije danas nam je na programu jedna stručna radionica na kojoj će da se okupe saobraćajni inspektori iz više gradova Srbije, iz Beograda, iz Apatina, iz Kule i još nekih gradova, i oni će razmeniti svoja iskustva u vezi postupanja po njihovom posebnom zakonu. A poenta i cilj ovih druženja i ovih sastanaka je da inspektori iste struke razmene znanja i iskustva kako bi se njihova praksa ujednačila. Odnosno kako bi inspektor po istoj upravnoj stvari postupao potpuno na isti način, bez obzira da li se to postupa u Pirotu, u Beogradu, u Paraćinu ili u nekom drugom mestu. Situaciju o bezbednosti saobraćaja na javnom lokalnom putu u Pirotu prezentovao je Igor Potić, saobraćajni inspektor Gradske uprave Pirot. Skup je organizovalo strukovno udruženje Mreže inspektora Srbije, a realizuje agencija Partneri Srbije. Što se tiče samog projekta, organizacija Partneri Srbije započela je sa Mrežom inspektora Srbije ovaj projekat februara 2019. Dakle, ove godine. Projekat ima jednu godinu predviđenu za trajanje, finansira ga USAID projekat Saradnja za ekonomski razvoj. U toku projekta smo, pored aktivnosti zbog koje smo se danas okupili, a to je ova studijska poseta, realizovali i mogu da istaknem kao najvažnije Dan inspektora Srbije, koji je realizovan ove godine u Čačku. Bilo je prisutno preko 700 inspektora svih nivoa i različitih, dakle, oblasti u kojima oni rade i deluju, i to nam je možda jedna od najznačajnijih aktivnosti što se tiče vidljivosti samog udruženja, jer smo na taj način pokušali da pokažemo javnosti kakvo je udruženje u pitanju, da zaista zaslužuje status strukovnog udruženja i da kao tako može biti pokretač promjena i uopšte boljeg položaja inspektora u društvu. Naredni skup mreže inspektora biće organizovan u Šapcu krajem meseca, a tema je postupanje ekoloških inspektora. Carinici na Gradini juče su u saradnji sa policijom zaplenili 29 metaka za malokalibarsku pušku i lovački karabin. Prekršaj otkriven u automobilu Hyundai bugarskih registarskih oznaka. Municija je pronađena u naslonu za ruke između prednjeg sedišta. Ovaj prekršaj je predat policiji u dalju nadležnost, kažu nadležni u upravi carina. Nastavljamo priču o deci. Naime, u svečanoj sali gradske uprave danas je potpisan ugovor o učešću dece Pirota u televizijskom programu pod nazivom Srbija u ritmu Evrope, koji će biti emitovan na Prvoj srpskoj televiziji, a zajedno sa još 22 grada. Deca Pirota predstavit će svoj talenat u direktnom TV prenosu. Da čujemo detalje. Ovogodišnji domaćin televizijskog programa Srbija u ritmu Evrope na Prvoj srpskoj televiziji je Vranje. Tim povodom gradonačelnik Vranja uputio je poziv gradu Pirotu za učešće u ovom programu. Na poziv gradonačelnika Vranja, koji je inače i pobednik prošlogodišnjeg takmičenja, i s obzirom da će se ovogodišnje takmičenje organizovati u Vranju, grad Pirot se odazvao, tako da će ove godine naša deca moći da učestvuju na ovom prestižnom takmičenju, koji će da se prezentuje i na Prvoj srpskoj televiziji, tako da ćemo imati priliku da našu talentovanu decu iz Pirota predstavimo i široj javnosti. Ja bih istakla da zaista grad Pirot puno ulaže u naše najmlađe građane i da mi je zadovoljstvo da ovom prilikom možemo uložiti i u talentovanu decu. Deca predstavljaju jednu od zemalja Evrope. Igor Karadarević, direktor ovog programa na Prvoj srpskoj televiziji, istakao je da pobednik putuje u zemlju koju je predstavljao. Postoji nagrada zašto se deca bore.
Dakle, deca predstavljaju jednu od zemalja Evrope. Gradu Pirotu će biti dodeljena jedna od zemalja Evrope, Australija ili Izrael. I sada se vi pitate zašto Australija i Izrael, pa zato što su oni na velikoj Evroviziji i samim tim su ambasadori zamolili da i njihove zemlje učestvuju u ovom televizijskom prenosu, jer su ga smatrali veoma bitnim i važnim. Dakle, ukoliko deca grada Pirota budu predstavljala, na primer, Švedsku, pevaće na švedskom. Naša ekipa će dolaziti do grada Pirota jednom nedeljno da ih sprema narednih 6 meseci za ovaj televizijski prenos i ukoliko pobede SMS glasovima Srbije, koji vuku 50% jačine, i glasovima žirija Srbije, gradova učesnika, i kada se saberu ti glasovi, onda dobijamo pobednika. Deca putuju u tu zemlju Evrope koju predstavljaju, to je nagrada, to Ritam Evrope im plaća, a grad pobednik dobija televizijski prenos na televiziji. Ove godine, pored Pirota, takmičit će se i Vranje, Leskovac, Novi Sad, Ćuprija, Knjaževac, Subotica i Sombor. U programu će učestvovati i ambasadori Evrope, Australije i Izraela. Interesantno jeste to da se gradu dodeljuje ambasada koja će biti zapravo ktitor u saradnji sa gradom, gde će se zapravo pronaći najbolji mogući moment saradnje, iz razloga zato što ambasador zemlje koja bude dodeljena će upravo posjetiti lokalnu samoupravu. Tu se otvaraju druge mogućnosti razgovora o drugim projektima, a sa tim u vezi deca će se zapravo, da se vratim sada na naš program, predstaviti na jeziku ambasade koja bude dodeljena tom gradu. Naš put jeste da u saradnji sa direktorima osnovnih i srednjih škola, na kraju krajeva i da uključimo, znači, decu osnovnih i srednjih škola, ali i nešto šire. Znači, propozicije takmičenja nalažu da možemo uključiti nešto stariju decu. Program će biti emitovan u 10 zemalja Evrope. A u narednim minutima više o sajmu Pirotske peglane kobasice. Polako se bliži sajam, doduše on je naredne godine, ali pripreme traju ne samo tokom cele godine. One se negdje intenziviraju u ovom periodu i turističke organizacije obaveštavaju sve da su počele pripreme za organizaciju sajma, koji će se održati 25. i 26. januara naredne godine. Sutra počinju prijave zainteresovanih izlagača, to jest takmičara, a prijavni formular za proizvođače peglane koji učestvuju na sajmu popunjavaju se u prostorijama turističke od 8 do 16 sati. Rok za prijavljivanje je 15. decembar ove godine, a prijavljivanje izlagača sira, kačkavalja, vina i suvenira počinje 10. decembra. Sajam peglane i ove godine, tačnije naredne godine, održat će se u sportskoj hali Kej. Manifestaciju organizuje turistička organizacija Pirot i udruženje proizvođača pirotske peglane kobasice. Generalni pokrovitelj je grad Pirot. A ekonomska škola u našem gradu pre mjesec dana predala je zahtjev Ministarstvu prosvete kako bi odredili broj slobodnih mjesta za upis učenika koji mogu vanredno pohađati program prekvalifikacije i dokvalifikacije. Ovog prepodneva o ovoj temi i svim ostalim aktuelnostima koleginica Dunja Vidanović razgovarala je sa direktorom ekonomske škole Marijanom Ćirićem. Prošle nedelje ekonomska škola u Pirotu dobila je kvote za upis vanrednih učenika u 3 obrazovna profila za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju. Ovo je samo jedna od tema o kojoj u narednim minutima razgovaramo sa direktorom ove škole Marijanom Ćirićem. Direktore, hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovaj razgovor i dobrodošli u naš program. Kao što sam napomenula, u pitanju je upis vanrednih učenika za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju. Osvrnimo se samo ukratko na profile koje ima ova škola i zapravo kažite nam koliko će mjesta biti za upis vanrednih učenika. Da, mi smo predali pre jedno mjesec dana zahtjev Ministarstvu prosvete. To je neka procedura usklađena svake godine. Predali smo zahtev da nam odobre kvotu za upis vanrednih učenika. Zašto je to bitno? To je bitno i za nas kao školu, za naše profesore, ali je bitno za osobe koje su na tržištu rada, koji nisu zaposleni, završili su neku drugu školu, neki drugi obrazovni profil, a onda im je potrebna ta prekvalifikacija ili dokvalifikacija zbog posla. Što je jedna od mera, aktivnih mera zapošljavanja lica sa tržišta rada.
Mi imamo pravo, pošto smo stručna škola, imamo pravo na dokvalifikaciju i prekvalifikaciju. Prekvalifikacija je kada neko završi neki drugi obrazovni profil, pa hoće kod nas kroz neki, eto, novi da upiše profil, a dokvalifikacija je kada je neko kod nas završio treći stepen, a hoće da završi treći stepen takođe zbog posla. Kažem, mi smo pre jedno mesta dana poslali taj zahtev za odobrenje tih mesta i prošle nedelje smo dobili kvotu Ministarstva prosvete, tako da od toga trenutka mi smo krenuli sa upisom vanrednih učenika. Hoću da kažem da je kvota ograničena, da je to određeni broj mesta za svaki obrazovni profil. Mi smo dobili 19 mesta u tri obrazovna profila i ne zamerite mi samo da ne bih pogrešio brojku. Kod ekonomskog tehničara dobili smo 3 mesta za prekvalifikaciju i zvada dokvalifikaciju, znači ukupno 5 mesta, ekonomski tehničar. Kulinarski tehničar 9 mesta, najviše, pošto i jeste za taj profil najveća i potražnja, pošto je deficitaran kadar za tu profesiju. Kažem 9 mesta, 5 za prekvalifikaciju i 4 za dokvalifikaciju. I trgovinski tehničar, takođe dokvalifikacija i prekvalifikacija, zbog toga što smo imali do pre 10 godina obrazovni profil trgovac treći stepen i zbog toga je aktualna ta dokvalifikacija. Još jednom ponavljam, ovo je vrlo važno i za školu, pošto osim tog formalnog obrazovanja koji postoji, zbog koga postoji ovakva državna škola, sve bitnije za poslovanje škole, uopšte za bitisanje te škole, je da postoji i to neformalno obrazovanje. I kažem, jedan od tih aspekata je i ta dokvalifikacija i prekvalifikacija. Mi smo, pošto je to izašlo prošle nedelje, a kandidati stalno dolaze, već smo za ovih 7 dana imali 6 molbi, tako da od tih 19 mjesta 6 su već prošla. Procedura je sledeća, da lica koja su zainteresovana za vanredno školovanje, treba se javiti sekretarijatu škole da predaju zahtev ili molbu za vanredno školovanje. Sa tom molbom predaju i dokumentaciju koju već imaju, to je dokumentacija o završenoj prethodnoj srednjoj školi. Na osnovu toga, komisija za vanredne učenike koju imamo, na čelu sa predsednikom te komisije, radi rešenje. Znači, pravi razliku ako je neko završio, ne znam, eto, na primjer, gimnaziju, ima ta 4 svedočanstva iz gimnazije, predsednik komisije pravi razliku i poređenje prva godina tamo, prva kod nas. I onda se napravi to rešenje u kome su ispisani svi predmeti koji trebaju da se naknadno polože kod nas. Znači, srpski imaju svi u svim školama, to se priznaje, ne polože se, matematiku imaju svi itd. I onda ispade samo ta razlika za polaganje. Kada se to rešenje uradi, to prolazi na nastavničkom veću, nastavničko veće to aminuje i od tog trenutka su učenici vanredno upisani kod nas. Nakon toga postoji, ja mislim, 6 ispitnih rokova, kada učenici, učenici, ja sam to malo i stari ljudi nekad, ali ja sam nas i učenici, kada oni dolaze na konsultacije, prijavljuju te ispite, određeni broj ispita, određeni ispite, uče malo i tako. To su zaista zanimljive informacije, dakle 19 slobodnih mesta ukupno u ovoj školi bit će za upis vanrednih učenika. Još jedna zanimljiva informacija jeste obuka iz računovodstva koja je u toku organizovana u ovoj školi za nezaposlene lice. Da, to je nastavak ovog prvog dela priče, takođe vezano za neformalno školovanje, da Ekonomska škola Pirot ima rešenje Ministarstva prosvete i za obavljanje dodatne delatnosti, znači osim redovne nastave, mi imamo dozvolu, registrovani smo i za obavljanje te dodatne delatnosti, a to su obuke i kursevi iz računovodstva i kuvarstva. Tako da svako ko prođe tu obuku koju drži prostor naše škole ima sertifikat i licencu koja ima zaista neku veći značaj i važnost, nije tek običan neki papir. Mi često, nekada škola kao sama konkuriše prilikom tih konkursa Zavoda za zapošljavanje, a nekada konkuriše neko drugi, pa smo mi tu neki kao podizvođači, odnosno naši profesori. Trenutno se u školi radi obuka iz računovodstva, to je takođe za lica koje su nezaposlena ili su zaposlena možda, pa sad opet zbog posta treba da imaju taj sertifikat. Tako da obuka je vrlo ozbiljna, obuka traje 3 meseca bez prestanka, svaki radi dan, 6 časova dnevno, tako da kažem, vrlo se ozbiljno radi i lepo. I pošto nije prvi put da se to radi kod nas, ima i 10 takvih obuka, mogu da kažem da smo nakon toga, da su prezadovoljni kandidati koji to bude, koji tu dolaze, jer ipak je ova državna škola, profesori koji su ozbiljni i vrlo se ozbiljno radi, oni zaista tu steknu neka znanja koje mogu da primenjuju. Dakle,
Osim toga, držali smo, kažem, obuku iz kuvarstva i čak mislim da imamo i sertifikat za držanje obuke iz engleskog jezika. Eto, sasvim malo zatečeno, ali mislim da imamo i to čak. Da, to su zaista lepe informacije. Direktore, u maju ove godine uspešno ste realizovali prvi vaš projekat, kako ste rekli, koji je finansiran preko programa Evropske unije Erasmus+. Samo ukratko da se osvrnemo na vaše iskustvo, odnosno vaše utiske i od kakvog je značaja takvo jedno iskustvo za vaš stručni kadar i vaše učenike. Da, mi smo prošle godine, 1. juna, krenuli sa realizacijom projekta iz programa Erasmus+, preko fondacije Tempus. To je projekat koji je trajao godinu dana. Glavni deo tog projekta je bila mobilnost učenika, gde je 8 naših učenika sa svojim nastavnikom, mentorom, boravilo u gradu Gabrovo u Bugarskoj, gde su radili u evropskom okruženju, radili su u tim bugarskim restoranima, neću da kažem kafanama, jer su izuzetno kulturni i dobri ti restorani, bio sam tamo da vidim. Jer sam imao obavezu da obiđem učenike. Mogu da kažem da je to veoma, veoma korisno bilo, ajde za školu, pošto sad škola se nalazi na toj nekoj evropskoj mapi projekata. Nakon tog projekta, ja sad ne mogu da kažem broj koliko je naša škola ili institucija zvala iz drugih država, koji nam nude saradnju i spremnost da sarađuju sa nama. Znači, to je veliki benefit za školu, a tek deca, ono su imale velike koristi od toga. Hoću da kažem da ih pohvalim ovom prilikom, da su stavili izuzetno dobar utisak, da su vlasnici tamo restorana, koordinatori projekta bili izuzetno zadovoljni njime. Projekat je završen i u nove godine, nakon toga smo podnosili izveštaje, razne izveštaje i o realizaciji i finansijske. Takođe, prošle nedelje je stigao ocena tog našeg izveštaja. Izveštaj je dobio 83 od 100 poena, što je izuzetno dobro. S obzirom smo i prvi put ušli u projekat, prvi put to sami realizovali, krenuli smo od nule. I kažem, poučeni tim iskustvom dobrim i lepim, mi smo nastavili sa apliciranjem u programu Erasmus+. U međuvremenu smo aplicirali za još 4 projekta i ja ću sad da budem iskren, od 2 projekta nismo nešto mnogo očekivali, s obzirom da je jedan kopija ovog prethodnog, kad je nešto kopija onda to teže prođe. Ovaj drugi je bio sa školama iz Rumunije, Bugarske i Srbije i tu smo dobili nezvaničnu informaciju da nije prošlo, ali ovaj glavni za koji se javljam da će proći i koji je najbitniji, to je projekat koji obuhvata i u kojem učestvuju škole i institucije obrazovne sa celog Balkana iz Turske. Izuzetno, izuzetno veliki projekat. I ja ne bih išao tome da pričam da ne budem baksuz, ali se nadam da će taj projekat proći. I ako to prođe, onda ćemo biti, pa ne znam, bit će to veliki pun pogoda za našu školu. Nadamo se i mi, želimo vam puno uspeha. Naravno, to je jedan od projekata. Da li vas očekuje još neki projekat do kraja ove godine? Već smo dobili pismo o namerama, ima naziv, mandatno pismo, oni to zovu. To je projekat, to bi bio projekat ne sa nekom školom iz Bugarske, nego sa, taj projekat podržava Ministarstvo omladine Bugarske. I tu smo konkurisali sa organizacijom, nekom državnom, vezanom za sport, ali ja sada ne bi promašio, bolje da ne kažem koje. Tako da idemo dalje, kažem, opet poučili ovaj iskustvo sa prethodnim projektom, idemo dalje, kažem, videli smo mnogo, mnogo, mnogo koristi tih projekata. Osim toga što me zovu škole iz inostranstva i organizacije non stop i nude saradnju, zvalo me bar 10 kolega direktora iz raznih škola u Srbiji koji su nas videli da smo dobili projekat, da smo uspešno radili projekat, da nas pitaju za iskustva, da nas pitaju za savete, za pomoć, za saradnju, tako da, eto, ja sam u početku, da budem iskren, bio malo skeptik prema tim projektima, ali ipak je to dobra stvar. I još jedna tema na koju se uvek osvrnemo kada razgovaramo sa nekim od direktora škola jesu zapravo takmičenja vaših učenika i njihovi uspesi na takmičenjima. To je moja slaba tačka, pošto volim sport, a volim sva takmičenja. Da, krenulo su takmičenja, obično u toku jeseni krenu takmičenje iz sportskih disciplina, a na proleće su takmičenje iz opšteobrazovnih i stručnih predmeta. Krenulo su takmičenja i mi već imamo jednu ekipu, jednog pojedinca koji su se plasirali na republičko takmičenje iz stonog tenisa, učenica Ćirić Milica u pojedinačnoj konkurenciji i ona zajedno sa drugaricom u ekipnoj.
Znači, bili su tu na opštinskom takmičenju, na okružnom, međuokružnom i sada su se plasirali na republičkom takmičenju, koje obično budu u Vojvodini, pošto Vojvodina ima tradiciju stona tenisa. I ja bih da iskoristim priliku, ako može, da kažem da ta takmičenja, osim što su lepa i za decu i dobro su za školu, kao za reklamu škole i koje su satisfakcije za trud profesora koji sa njima rade, eto ovom prilikom da kažem da Ministarstvo prosvete nauke ima jedan mnogo dobar program, da kažem, to je Fond za mlade talente Dositej, koji nagrađuje svu decu, sve učenike koji su osvojili neko od prva tri mesta na republičkim takmičenjima i s obzirom da je prošle kalendarske godine naša ženska ekipa u malom futbolu osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju, ja sam kupio sve devojke, uputio ih da lepo pošaljemo te prijeve za konkurs, one su prošle i pre neki dan mi je stigla poruka od tih učenica da su dobile nagradu, svaka učenica je dobila po 30.000 dinara, žao mi je što niste mogli da vidite tu sreću, znači oni su dobili neki svoj prvi novac, zasluženo, za svoje jedno mjesto, tako da, eto, kažem, je jedan dobar potez Ministarstva prosvete na tu temu. Tako je, zaista ovo su lepe informacije, mi vam nadalje želimo puno uspeha i po pitanju projekata i po pitanju takmičenja i saradnje sa drugim školama, kako u Srbiji, tako i izven Srbije. Hvala vam na ovom razgovoru. Čuli ste detalje i sve ono što je aktuelno u ekonomskoj školi u ovom trenutku, a prelazimo na vesti iz kulture. Sinoć smo u Hronici pričali pred otvaranje godišnje izložbe udruženja likovnih umetnika Pirgos Art. Bili smo na licu mesta, još jedan podsjećanje za sve vas koji ste propustili otvaranje, da ovu postavku možete vidjeti u narednih 15 dana. Godišnja tradicionalna izložba Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art otvorena je sinoć u galeriji Čedomir Krstić. Izložena su dela 28 autora. Predsednik udruženja Dejan Cvetković kaže da je uglavnom reč o tehnici ulja na platnu, ali ima i grafika, crteža, skulptura i fotografija. Od sada 28 izlagača, ranije, prošle godine je bilo 26, sad smo malo napredovali. Imamo 52 ukupno rada izložena. Raduje me što ove godine imamo jedan mozaik, Stefan Tošić, naš mladi član. I onako, mislim, većinom ulja su na platnu, ima nešto malo crteža, vidjet ćete, znači, interesantna je postavka. Cvetković dodaje da je ova izložba značajna podrška autorima. Smatram da je to neophodno u ovom gradu, da mi imamo svoje mesto i imamo ga, znači, krajem novembra, otprilike početkom decembra smo uvek imali termin. Uvek smo imali otvorena vrata galere što se tiče i direktorke Radmira Vlatković i ostalih zaposlenih, zaista sve reči hvale. U nama je Mlekarska škola, i ovom prilikom se zahvaljujem, obezbedila, znači uvek kad god, sastavimo se 4 puta ili 5 puta godišnje, ne mnogo, ali imamo i te godišnje skupštine i tako, i Mlekarska škola nam je izašla u susret, imamo jednu posebnu prostoriju gde čuvamo svoje radove i tako. Udruženje likovnih umetnika Pirgos Art 38. izložbu posvećuje preminulom kolegi Dragoslavu Markoviću iz Bele Palanke. Izložba će biti otvorena 15. dana. Na pirotskoj publici sinoć se predstavio teatar iz Vraca i to komadom Đurđevdan, predstava rađena po motivima Ivkove slave. Ovu predstavu rediteljski potpisuje Slobodan Aleksić. Predstavom Đurđevdan rađenoj po motivima Sremčeve Ivkove slave pirotskoj publici predstavio se Dramsko-lutkarski teatar iz Vraca u Bugarskoj. Dan pre gostovanja u Pirotu predstavu su igrali na Balkan Teatar Festu u Dimitrovgradu. Drugi put sam u Pirotu, u Dimitrovgradu sam igrala više puta. Na osnovu dosadašnjeg igranja u Srbiji mogu reći da je publika divna i uvek nas dočeka divno i srdačno. Ova predstava je klasik srpske književnosti i kada smo je radili, znali smo da postoji mogućnost da je igramo i u Srbiji. Iako nas je mnogo na sceni, tokom pripreme predstave smo se lako organizovali u dogovoru sa rediteljem. Prvi put sam u Pirotu, sinoć smo igrali na Balkan Teatar Festu u Dimitrovgradu. Utisci su sjajni.
Ovaj klasik srpske književnosti u pozorišnoj formi rediteljski potpisuje glumac Slobodan Aleksić. Ističe da i Pirot i Dimitrograd izuzetno cene pozorišnu umetnost i znaju kako da nagrade kvalitet. Ja sam od početka u organizaciji Balkan Teatar Festa i mogu vam reći da ove godine izuzetno veliko interesovanje i da je svake večeri prepuna sala. Prepuna sala i da ja volim publiku, volim da bude uvek puno, bez obzira da li se komercijalno isplati ili ne. Šta da kažem, ja se nadam da će to da potraje i taj festival i uopšte taj odnos publike prema pozorištu. Posebnu draž predstavi dao je orkestar na sceni, a za muziku je bio zadužen Piroćanac Vasilije Petrović. Hroniku završavamo vestima iz sporta. Stonoteniseri Radničkog iz Pirota minulog vikenda pobedili su ekipu Bora rezultatom 4-1. Za pirotski klub nastupili su Stefan Janačković, Igor Živković i Admir Danijali. Za goste su igrali Nebojša Pajkić, Dragan Gavrilović i Nikola Colić. Stonoteniski klub Pirot trenutno deli drugo mesto sa ekipom iz Negotina, a na prvom mestu su stonoteniseri iz Vranja. I kao što rekoh, sportskim informacijama završavamo ovo današnje izdanje Hronike. Naravno, i danas smo se potrudili da vas dobro i pravovremeno informišemo. Ostanite i dalje uz naš program. Ono što vas večeras očekuje na našem programu je naravno Dnevnik 2 i novo izdanje Hronike koja je posvećena opštini Dimitrovgrad. Prijatno večer.